Steven Sasson je bio elektroinženjer i radio je u velikoj firmi po imenu Kodak. Za nas je Kodak poznat da je proizvodio čuvene filmove i smatralo se da Kodak, filmovi Kodak su najkvalitetniji, daju najbolju boju prilikom izrade slika. On je 1975. godine samoinicijativno istraživajući napravio prvu digitalnu kameru. Digitalnu kameru koja je u tom trenutku težila, kad je napravio, skoro 4 kilograma, tačno rečeno 3670 grama. I tada je došao kod svojih pretpostavljenih i kazao: budućnost je digitalna, a ne analogna. U budućnosti će postojati digitalne kamere, a ne kamere koje će imati film u sebi i onda posle slikanja od 24 slike, 36 idete u onu mračnu komoru i razvijate slike, nego će budućnost biti digitalna tako što će sve da se zabeleži na jednoj ploči kristalnoj i onda će to da se gleda na ekranima. Kaže, pokaži nam to. On je tu svoju veliku kameru, s koja je bila teška oko 4 kilograma, otprilike ove veličine, lepo stavio, slikao je nekoga u toj prostoriji i onda je kazao, sada pogledajte sliku. I čekali su 30 sekundi da se slika pojavi na TV ekranu sa kojim je ova kamera bila spojena. Oni kada su odgledali to i kazali, ti misliš da je ovo budućnost? Ništa neće zameniti naše Kodak filmove. Mi smo najpoznatiji u svetu. Mi dominiramo u odnosu na druge. Međutim, Kodaka danas više ne postoji. Ne samo kao filmovi, nego i firme, jer nisu hteli da se menjaju. Moj teča pokojni, kada je počelo zimsko i letnje računanje, nije teo da menja sat. I uvek je računao. Voleo je da sluša vesti. Svaki sat on sluša vesti, a naravno novosti dana. U 3 sata radi u Beogradu. Koliko je sa sati tečo? Čekaj da začunam. I on je uvek računao i borio se. Jer je rekao, ako se promeni jedan sat, oni će 2, 3, promenit će nam dane. Izgubit ćemo i subotu i sve ćemo izgubiti. Borio se protiv novog. Nije hteo da se menja. Znate, televizori nekada kada su počeli, bi imali su one lampe koje su se grejale, pa kad uključite televizor, čekate prilično dugo da se te lampe ugreju i onda polako vidite sliku, stiže slika, onako stiže, evo, tu je i konačno je. Današnji televizor, znate šta je televizor? Nema više televizora. Postoji ekran, to možda bude svaki monitor, i postoji internet i sve možete. Najnoviji televizor današnjice, ove godine koji je proizvedan, ne treba čak ništa ni da ga pritišćete, nego mu samo kažete šta hoćete. I naša ćerka kaže, mami, Esti, koju hoćeš pesmu da čuješ? I ona se setila jednog dobrog pevača i pesmu i ona kaže, Alexa, tako se zove, pusti tu i tu pesmu. I Alexa, tako je Amazon nazvao ovaj aplikaciju, i Alexa je počela tu pesmu svira što je mama zaželjela. Danas vi pričate TV ekranu šta želite. Neka smo čekali da se lampa ugreje. Zamislite onih ljudi koji kažu neću ja da menjam. I on je ostao u svojoj boksi. Nećemo da promenimo redosled bogosluženja jer tako smo mi naučili. Ja sam verovatno i vama pričao da sam ja neke stvari ovde uveo kao što su bile da se peva za vreme skupljenja dara, u nekim crkvama se što praktikuje, pa ovo, pa ono, jedna žena, jedna sestra mi kaže, ajde brate, učini, upotrebi svoj autoritet da se to preokrene. Rekao, ne, to su još apostoli izmislili i to ne može da se promeni. Znači, neki ljudi hoće da se menjaju, neki neće. Ja sam ovako odrastao i neću da se menjam i uvijek se drže svoga. Znate, mudri Solomon je rekao u svojoj knjizi Propovednik 9.10. Što god ruka tvoja želi da čini, neka čini dok je snage. Jer nema dela, ni umovanja, ni znanja, ni mudrosti u grobu u koji ideš. A kad dođete na groblje, tamo je tišina. Na groblju nema promene, ali znate šta još? Nema ni života. Ako se ne menjate, vi ćete proći kao Kodak firma. Reč promena
nije lako da se prihvati. U Bibliji piše o promeni. U Bibliji stoji jedan biblijski izraz na novorođen. Menjati se. A i danas u biznisu se govori o promenama. Ja sam razgovarao sa jednim čovjekom koji živi u jednom selu, u ovom kraju, Bačke, i on gaji bostan, lubenice. Rekao, kako možeš da proizvodiš lubenice, a kuća onako ne da je dobra, nego super, i da voziš Audi Q5 i te stvari? Pa kaže, rekao, kad lubenice su 20 dinara kilogram. Kaže, ja ne proizvodim lubenice i da ih prodajem kad su 20 dinara, nego kad su skupe. I pokazuje mi u martu mesecu da su njegove lubenice, odnosno stabljike, toliko bile velike i već uskoro će stići rod i on će prodavati na vreme. A ne samo to, ja kaže, svake zime, kada nije sezona mog posla, idem u Beograd i slušam konferencije, seminare, predavanja, obučavam se, znanje je važno u proizvodnji svega, u biznisu, pa čak i kako proizvesti lubenice. Mi se borimo protiv promene. Postoje 4 stuba otpora prema promeni. Prvi stub je energetski aspekt. To je energetski stub. Ovo je čista fizika sada. Pošto sva živa bića, pa tako i čovek, teže da uz minimalan utrošak energije dobija najviše, pomeranje iz nekog stanja mora proći prvo tu neosvešćenu energetsku promenu da bi se dogodilo. To znači, kao kad smo mi pre 2 godine, STA, sređivali stan i kupili frižider, i kada se frižider prodaje, on se otvara sa leva na desnu stranu. A nama to nije odgovaralo, ili mi kad ulazimo u tu prostoriju, nama je odgovaralo da bude sa desna na levo. I prodavcu sam rekao šta je naša potreba, on je rekao, to nema problema, nazovite servis i oni će nam za nekoliko dana doći. Ja sam nazvao servis zato što je to digitalno danas sve, nije kao nekad odšrafiš, zašrafiš i tako dalje, da ne bi ja pobrkao stvari. Servis smo zvali, oni su rekli, doći ćemo za 7 dana, nazvaćemo se. Oni su došli, ja nisam bio kod kuće. I promenili se način kako se vrata otvaraju. Došlo je do promene i to samo za 7 dana. Kada sam ja stigao i pa ako pričamo, o, fino, sve su uradili, ja ulazim u prostoriju i odlazim u prostoriju kao što sam naučio za 7 dana, skroz unutra, da bi otvorio kako sam naučio za 7 dana. I kad, pošto ne mogu da otvorim, jer je došlo do promene, došlo je do promene, moja prva misao nije bila, aha, majstori su bili. Moja prva misao, prodali su nam nešto pogrešno. Prodali su nam frižider koji ne dihtuje dobro i stvorio se led. Zamislite, čitav imam teoriju. Na sud ću i dati. Jeo mozak. Aha. I otvaram vrata sad ovako. Nije strašno pogrešiti ni jednom. Strašno je što sam to uradio i posle, i posle, i posle. Uvek ja ulazim komplikovanim putem, dolazim do rešenja, jer moj mozak je napravio šablone samo za 7 dana i teško sam menjao. Dakle, prvi problem, prvi stub s kojim se mi suočavamo otpora promene je taj energetski. Mozak nešto nauči, i mi nećemo da menjamo. Ako mi ovu decu nešto naučimo, znate što sam vam pričao prošli put kad sam ovde govorio, majka vuče za kosu svoje dete i kaže, besan sam na tebe, mrzim te. Šta će to dete da radi kasnije u svom životu, svom detetu? Istu stvar. To je šablon koji je ona, dete uči od roditelja, posle uči od drugara, pa od ulice, pa od škole, pa od televizije i redom. I to uči, to su šabloni. To je taj energetski stup koji nam ne da se promenimo. A Biblija kaže, menjajte se. Drugi stup je genetski kod. Genetski kod takođe u određenoj meri limitira mogućnosti za promenu, jer, znate, ne možemo mi svi da trčimo kao najbrži trkač sveta, na primer, što je bio Usain Bolt, sada je drugim. Ne možemo mi da igramo tenis kao Đoković. Čak i njegova 2 rođena brata od iste majke su probali, pa nešto ne ide. Znači, postoji kod. Mi kažemo, ima predispozicija za to. Postoji kod koji ti je odredio za nešto. Ja kad sam bio dečkić, ja nisam znao baš tako da pričam. A taj kod se otkrio kasnije. Ne otvori se uvek u isto vreme. Treba ga razviti. To je drugi stup. I onda ljudi neće da se promene. Ne znam, neću. Ja ovako sam naučio. Treći stup je neizvesnost. Neizvesnost ili rizik, što niko baš ne preferira. Većina ljudi jako voli sigurnost.
Bolje vrabac u ruci nego golub na grani. Šta sad tu ja da puno menjam? Ono? Pa nemoj to, prodaj tu kuću, pa kupi dva stana, pa ćeš od jednog stana živjeti od kirije plus tvoje penzije. Ne, ovo mi je sad ovako bolje. Sigurnost, veliki rizik. Znači, broj tri stub je neizvesnosti. Ljudi neće da se menjaju. Znate kakvi su ljudi? Idu u turizam, putuju, dođu u Aziju, dođu u Tajland, u Kinu i kaže, imate li u restoranu sarme da jedem? Neće da se menjaju. Neće čak da probaju ništa. Ne kažem da sve probate kao što se nudi tamo i bube i žabe i svašta, ali probajte nešto drugo osim sarme i punjenih paprika kada se nađete u nekoj zemlji. Neće neizvesnost, suviše iznadženja. Tražim krompira da jedem. Znate, ja nekad u restoranu neki naslov kao džib, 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 ja mislim nešto lepo, neki kineski neko ime, ono kraju dobijem krompira, pa to imam kod kuće. Probajte nešto drugačije, ali ta neizvesnost je veliki rizik i nećemo. Četvrti stub otpora promeni je strah. Strah od toga da će se proces promene ustalasati voda i izneti na površinu nešto što ja nisam želeo. Nemoj da mi ovo puno, pa će biti i neko đubrište da izađe na površinu. Taj strah je kao kada vi stojite na tepihu i mislite sad će vam taj tepih neko izvući i vi ćete pasti dole. I onda ne samo što ćete pasti dole i ugruvati se, nego ćete se obrukati. A iz džepova će ispasti cigare, a vi kažete da ste nepušač. Jeste me razumeli? I pošto je to strah, neću promene. Tako volimo te u šablone, u šančene stvari da radimo, jer onda se osjećamo sigurnim. Ova prva dva, a to su energetski aspekt i genetski kod, malo možemo mi da promenimo, jako je problematično menjati. Zato je potreban Bog i zato Biblija nas uči da se molimo Bogu za promenu. Radi ova dva prva koja su genetski kod i broj jedan energetski, znači šabloni koje smo dobili u mladosti. Ali treći i četvrti, treba da se mi borimo. Mi da nešto učinimo. Zato nije ni ono, e Bože, ako ovo nije dobro, ti me promeni. Ha, Bog kaže, a šta ćeš ti da radiš? Moraš i ti nešto da uradiš. Jer Bog sa čovjekom sarađuje u partnerstvu, kao u biznisu. Znači, zajedno radimo i ostvarujemo nešto. Bog kaže, ja ću jedan deo, ti ćeš jedan deo. I tada dolazi do napretka i uspeha. Dakle, ovo su četiri stuba koji stalno nas guraju da se ne menjamo u životu. U svim aspektima života, uključujući i duhovnu borbu koju vodimo, veliku borbu između dobra i zla. Pa gde sve ovo počinje? Gde ovo sve počinje da je tako teško? Car Solomon, mudri čovjek, kaže u pričama 23.7 kako misliš u duši svoj, takav si. Kako misliš, to si ti. Jedan od engleskih govornika, pastora 20. veka, je kazao, mi donosimo odluke, a odluke čine nas. Dakle, ono što ti donosiš odluke, to će tebe formirati i to ćeš biti ti. I evo šta kaže jedan citat. Negativno nastrojen um stvara negativne reči i posljedično negativan život. A to je danas prisutno, to je danas kao dobar dan kod nas u ovoj zemlji. Ne valja ništa, svi lažu, svi kradu, rekao i ti. Da, sve to ne valja. Negativno nastrojen um stvara negativne reči, svi pričaju negativno i kritikuju, i posljedično negativan život. Naše misli postaju klopka koja nas iznova vraća u začarani krug vođenja negativnog života. Da bismo to preokrenuli, treba da sagledamo svoje misli. Svoje misli da sagledamo. A onda da načinimo stvarne promjene. Nove misli prouzrokuju promjene, a promjene stvaraju nove mogućnosti, napuštanje uobičajenog i kretanje ka nečem boljem. Kada je Steven Sasson rekao, budućnost je u digitalnoj kameri, koja je bila nezgrapna i teška od 4 kg, i proces da se dobije jedna fotografija 30 sekundi, oni su kazali, nositi to kući, budućnost je, ostaje ista u smislu ono što radimo. Oni su propali, Kodaka više nema. Mnoge firme su propadale jer nisu shvatile da treba da dođe do promene. Bilo je puno reči o pošti. Pošta, pošto je elektronika došla, pa sve mailovi, pa ljudi neće pisati pisma. Sva sreća pošta je shvatila da treba nešto i drugo da radi, pa tako da pošta ima svoju banku, pa ima brzu dostavu i pošto su to shvatili, da li su to naši shvatili, su svi videli od nas u svetu, ne znam, glavno svugde isto radi, ja mislim da je to zajedničko ovako neko druženje.
oni su se promenili na vreme. Da su oni ostali na pismima, ništa od toga. Osim kad vam šalju ovi suda nešto ili prekršaje. Drugi ne šalju. Šta će vam pošta? Šta će vam to? Znači, ako se shvati da dolaze nova vremena, novi način sistema, novi način razmišljanja, menjamo se. E sada, u biznisu je tako, ali i u našem duhovnom životu. Bog nas poziva da se menjamo. Promjena nije puka neophodnost u životu. Ona jeste život. Promjena nije puka neophodnost. Znate, moram nove alatke jer majstor sam pa da bi završio posao. Ne, promjena je život. A mi stalno se borimo protiv toga. I unutarnjih ovih prostora, unutar duhovnog aspekta života, unutar crkve. Jer crkva naj je zadnja koja prihvata promjene. Bilo čija crkva. Crkva najzadnje prihvata promjene. Jer se stalno boji da će povrediti svoje vrednosti. Ne, mi ne govorimo ovde o vrednostima. Mi govorimo ovde ljubi Boga, ljubi bližnjeg, opraštaj, to je uvek. Mi govorimo ovde o životu, o načinu, o konceptu. Da li će biti krvata, bit će bez krvate, da li će ovo, da li će ono, kad sam ja bio momak, onda su bili dugački zulufi moderni, do ovde, što duži bolje. I bile su kragne velike i džombe ovde kravate. A ja se sećam, a pre je bilo male, pa je jedan od kolega imao malu i nije teo da razrešuje. I ja, kad on nije bio tu, ja mu sve razrešio. Kad sam ja razrešio kravate te njegove, one trule bile, pošto on nikad nije odvezivo, stalno radio ovako. On nije teo da se menja. Pa mi počeli ovako, sećate vi, momci? Tako, zulufi. A ti ne kaže, ti si pobrko vrednosti, ne poštoješ Boga. Zamislite, zulufi, kravata i Bog, kakve to ima veze? I onda su me ovako uhvatili, jedan sleđa, drugi uzo, pa me brije. Da budem verniji, kaže. Molim te. Razumete dokle čovjekov um može da ide u šablonima? Tako su stari, pa onda ređemo imena, znate, onih starih iz pre dva veka koji su bili. Pa šta mislite da budemo ko takvi? Pa i po izgledu i načinu razmišljenja. Uvijek ono što ostaje jeste Bog, ljubav prema Bogu, ljubav prema bližnjima. To se ne menja. Mi ovde govorimo o metodici, o načinu života. O napredovanju. Postoje ljudi, u Americi su poznati pod imenom Amiši, koji neće da se menja, oni smatraju da dugmeta isto je zlo veliko i oni nemaju dugmeta na odeći. Ništa neće tehnologiju, ali onda kriš vam neko istrči napolje pa telefonira, pošto treba im i bolnica, treba im nešto. Ne možeš da živiš bez toga. Znači, ljudi se počinju, celi problem početka promjene misli, promjene u životu su misli. Promjena nije puka neophodnost u životu, ona jeste život. Bez promjene ne bi bilo života. Naše živote pokreće promjena. Znate, promjena. Ja sam jutro se probudio, to je promjena. A, koji je dan? O, rekao, treba da idem. O, ja danas imam obaveze ceo dan. Razumete? To je promjena. Sve na ovom svetu se svakodnevno menja. Delo je da su neke stvari relativno stabilne, ali tu stabilnost upravo prouzrokuje promene koje mi ne možemo da sagledamo. Dakle, upravo promena prouzrokuje stabilnost u životu. Jeste nekad sedeli malo na jednoj strani pa vam ta noga utrne? I da ne dođe do promene, šta bi se desilo? Pogadno, utrnula noga, ste se ukoči. Zato što je došlo do promene, vi ste se stabilizovali. Upravo promjena stabilizuje život ljudi, društva jednog. A mi se samo hoćemo da se vratimo u srednji vek još ovdje kod nas. Mi pričamo non stop o srednjem veku i da se vratimo, da iste zakone, sve red, to uspostavimo kao ono doba. Kad izbjegavamo promjenu bilo kakve vrste, mi stvaramo tenziju i stres u svom organizmu. Kako rekoh, utrne nam noga kad ne sedimo dobro. Ili kad smo ruku stavili, pa znate, se probudimo, ne možda prsti se sve ukočili. I brzo daj promenu. Brzo da vraćamo nešto što je stabilizacija. Dakle, može se reći da je promena, dakle promena u životu, je Boži način da nas održi na nogama u životu. Promena je egzistirati. Promena znači održavati svoj život. Tako Bog hoće. Najbolji put za promjenu je epistemološka terapija. Epistemologija je nauka o znanju, o istini. Najbolji put
Promene jeste poznavati šta je istina. E sad postavlja se pitanje koliko nas interesuje šta je istina. Ma svi lažu, to ja non stop čujem. Svugde, svi lažu. Ako svi lažu, znači istina nema više vrednosti. Jedini put do promene jeste poznavati stvari, imati znanje, imati korektnu informaciju, epistemološka terapija i kao eksplicitni model za genocid nad lažima u našem životu. Postoji genocid, tu reč mi znamo dobro, genocid koji se vrši nad nama o našem životu i o istini. I najbolja stvar da taj genocid protiv istine našeg života i koncepta života pobedimo upravo znanjem. I zato treba da čitamo, da kopamo, da se učimo. I zato treba da otvaramo ovu knjigu koja je drevna knjiga koja sebi drži najbolje savete za naš život. Mudrost. I ako vi mlađi imate malo problem čitajući stari arhaični Vukov prevod, okrenite se novim prevodima lepog srpskog jezika i vi ćete apsolutno dobiti lepotu i snagu poruke principa za naš život danas. Postoje dve vrste promene koje mi treba da praktikujemo i koje su poznate. Prvo je tehnička i adaptivna promena. Tehnička promena je kad vam u stanu pukne cev voda i poplava, strašno, i vi brzo zovete ljude da vam pomognu majstori. I majstor dođe i kaže šteta je takva, bit će toliko, to je projekat, počinjemo tada, završit ćemo tada. Verujemo da će završiti, koštaće toliko, verujemo da će koštati toliko. I sada, kombinacija novca, kombinacija vremena i kombinacija stručnosti vam rešava problem da dođe do promene, da se povrati u stanje ispravno i funkcionalno. Dakle, tehnička promena je lakša i ona je uvek primenljiva, pogotovo kad smo prisiljeni na to, pa moramo. Ne mogu da hodam, boli me koleno, evo tebi štap i sebi ćeš olakšati. Dakle, to je tehnička promjena. A šta će drugi reći kako sam već deda postao? Što te briga, neko kaže. Samo ti da povijem. A neću da drugi vide. A na kraju kad te boli, ne možeš, uzmeš ti taj štap i kreneš. To je tehnička promjena. Adaptivna promjena je u stvari kada ti odeš kod kardiologa i kardiolog kaže gospodine, vi ste za operaciju. Međutim, pre nego uradim operaciju, vi mora da izgubite 15 kilograma. Ovu promjenu, da li kardiolog može da uradi? Šta kardiolog može da uradi? Kardiolog će uraditi, hirurg će svoju operaciju uraditi. Ko je odgovoran za gubitak od 15 kilograma? Pacijent. A znate, to je ta druga promjena koja se zove adaptivna. Tehničku promjenu kardiolog radi. Adaptivno, ja sam odgovoran i ja moram to da uradim. A adaptivna promjena se dešava kada pozovem ljude da prihvate nova ubeđenja. Znači, treba nova ubeđenja. Novo verovanje. I ti meni su kazali kad sam bio u osnovnoj školi, veruješ u Boga, ono hiljadu dece, niko ne veruje u Boga, su tako učinili od mami i tate da nema Boga. A ja jedini, koji je to bio pritisak veliki. A ti moraš da ostaneš na svom. Ubeđenje. Kada se nadamo da će ljudi težiti za boljim vrednostima ili kada pomažemo ljudima da uvide da način na koji su nešto radili u prošlosti nije dobar za njim. Mi govorimo ovde uvek i svake subote i svaki put kad smo zajedno, ljubi bližnjega. Poštujte se, oprostite, a ono, teško to ide. Ne možemo koristiti tehnička sredstva da bismo postigli adaptivne ciljeve, a to znači praktično. Ti kažeš, da li, mene pita ljudi ovih dana, da li si uključen u 40 dana molitve? 40 dana molitve. To vam je tehnička promjena. Ali tehnička promjena 40 dana molitve neće promeniti adaptivno, a to znači da voliš svog brata, pored kog sad ti sediš, ili sestru. Jer ti možeš da se moliš 40 dana i dalje da mrziš nekoga, da ne podnosiš nekoga koji je pored tebe. Ili u familiji nekoga, ili u ulici. Taj komšija me nervira. A imaš tehničku promenu. Moliš se 40 dana, učestvuješ u programima. Dolaziš na bogosluženje redovno. Toliko si redovno, videli ste raspored, ponedeljak, utorak, sreda, osim četvrtka, petak, stalno sam tu. Ja stalno dolazim na bogosluženje. A možda i dalje trčaram. Pa dobro, to ja sam hoćeo da kažem šta je istina, šta sam čuo. Pa svi čujemo nešto. Možda i daješ desetak redovno i finansijski pomažeš crkvu, a ne pričaš sa svojim bratom već 10 godina, 20, 30.
Tehnička promena se lakše primenjuje, ali adaptivna ne, zato što zahteva promenu vrednosti. Mnogo teže. Tehnička promena je stvar koju mi donesemo odluku, zato što nas je pritisnu nešto. Treba operacija, vađenje zuba, idem, nije mi lako, ali prihvatim. Ali promene načina života, da ne dolaziš do toga. Nije lako napustiti pušenje, nije lako napustiti način života, da ubaciš u usta ono što nije zdravo. Jer sad kad počne hladnoća, vrlo brzo, za 2-3 nedelje, onda će u novinama pisati da cela Srbija je u epidemiji koja se zove grip. Kako možemo to baš cela nacija podlegne tome? O čemu se to radi? Adaptivna promena je bolna i neugodna da promenimo svoj način života. Ona zahteva promenu načina života, a to je teško. I evo zašto. Često želimo prebrzo da načinimo promenu. Ima i toga. Kažu ljudi, od sada, i se sjećate, mi mlađi malo, u stvari, mislim, stariji kad smo bili mlađi, bilo je onda doček nove godine, imamo igre, razne stvari, i onda na kraju toga, te lepe zabave i fino se provedemo i dobra hrana, i potpisujemo odluke, sjećate toga, pravimo odluku, obećanje, da ćemo raditi to i svaki dan ćemo čitati Bibliju, svaki dan ćemo se moliti, svaki dan, mi obećavamo, tu tako krene. I krenemo mi, prvi, drugi, i krenemo, i onda samo jedan po jedan odustaje od trke. Često želimo prebrzo da načinimo promenu. A znate koji je lek? Apostol Pavle kaže u Rimljanima, kad naiđemo na probleme, radujmo se, ho, ho, ho. Znači, imaš problem, a ti da se raduješ. Znate zašto? Jer znamo da problemi grade strpljivost, a strpljivost iskustvo, a iskustvo nadu. Pa idi kroz proces, nemoj da digneš ruke. Nego kad naiđeš na problem, raduješ se jer to, ta borba te izgrađuje i pravi te herojem. Strpljenje znači vodi u iskustvo, jedno novo iskustvo života, a iskustvo daje nadu, da imamo smisao života. Drugi problem je zašto se to događa, jeste postajemo obeshrabreni zbog neuspeha u prošlosti. A prorok Isaija kaže, ne pominjite šta je bilo pre i ne mislite o starim stvarima. Mnogi ljudi žive u prošlosti. Ima ljudi koji samo žive danas, ne vide ni juče šta je bilo, najmanje vide sutra. Ima ljudi koji samo su u budućnosti, futuristi i maštaju i žive u nekom na devetom nebu i nikad ne vide realnost života. Mi moramo biti realni ljudi, poznati prošlosti jako dobro, ali ne možemo živjeti od toga. I zato kaže prorok Isaija, to ostavite, to je bilo, prošlo je, krenite, idite napred. Apostol Pavle u Filipanima kaže, zaboravljam ono što je za mnom, a pružam se za onim što je preda mnom. Stari izraz kaže, sežem se ili pružam se, borim se za onim što je preda mnom. Treće, plašimo se da se trud neće isplatiti. Znate, ljudi se boje, a ja se tu znojim, a nema ništa od toga, drugi neće. Apostol Pavle u 1. Korinćanima kaže, zato, braćo moja, budite čvrsti, nepokolebljivi, znajući da vaš trud nije uzaludan, isplati se. Zatim plašimo se da promjena neće trajati. A Isus Navin je kazao u 1. glavi 9. stih, budi slobodan i hrabar, ne boj se i ne plaši se, jer je s tobom Bog tvoj. Aha, nismo mi sami u borbi kroz život. Tu je Bog sa nama. I u onoj dečoj priči smo čuli, čak i u takvim situacijama, vrlo čudnim, je Bog sa nama. I odgovori deci na deči način. Za nas je to malo neobično, ali deci mora na deči način. Nismo ubeđeni da nam je uopšte potrebna promjena. A evanđelist Matej kaže, novo vino se ne sipa u stare mešine, jer bi se mešine pocepale, vino prosulo, a mešine propale. Nego novo vino se sipa u nove mešine, pa se oboje sačuva. Dakle, jako je važno da se ne bojimo tih adaptivnih promjena koje zahtevaju promjenu našeg načina života. Tehničke promjene da, zato što nas nevolja pritisne. I to uradimo. Ali te adaptivne, gde mora da promenimo način života, kako? Nemojmo se menjati, nemojmo se bojiti da se promenimo. Kaže apostol Pavle u Rimljanima 12.2. Ne imitirajte ponašanje i običaje ovoga sveta. Jer znate kako, mi možda se menjamo, a menjanje nije samo radi promene. Nije svrha promeniti zato što se menja. Svi digla, kako se kaže to, žaba, ovaj, da se konj potkiva. Znate, to ne ide to. Ne je to zbog toga, nego ima svrhu svoj, ima svoj cilj. I zato kaže apostol Pavle, ne imitirajte ponašanje običaja ovoga sveta, već dopustite Bogu
da vas transformiše u novu osobu menjanjem načina na koji razmišljate. Ovo je psihologija, ovo je suština života. Pustite Bogu da vas transformiše u novu osobu. Kako? Evo sad metodika. Menjanjem načina na koji razmišljate. A rekli smo da je tu je problem. I to mi sad već znamo, svi kažu da to je u tvojoj glavi, to je stav tvoj, pa zato je to tako. I umišljaš stvari. Način kako razmišljamo. Naš način razmišljanja se treba menjati od starog ka novom. E sad, šta se događa sa našim mislima i osjećanjima? Kako se one talože u telu? Ćelije tela koje su u nama, milioni ćelija, ne čuvaju samo hranu, aminokiseline koje dolaze, te belančivine koje stižu tamo kao voz, znate, na slici kad gledamo krugove i ulaze u ćeliju i hrane ćelije. Ne samo to, već i sve informacije. Naše ćelije primaju informacije naših misli i emocije na nivou ćelijskog sećanja. I zato, ako mi unosimo ljutinu i bes, znate, besni, ljuti preko dana, znate ono srpsku reč, nadrndani. Jeste vi nadrndani? Ne, ni govore. Pa vi se molite Bogu kakvi. Tehnički ste vi uradili dobro, ali da ste adaptivno? Nadrndan. Šta vi mislite, da li posle one sarme punjeni paprika koje sad polako odlazi, sa sarma će da stigne od novembra pa nadalje, šta ulazi zajedno sa tom sarmom preko te sarme u vaše ćelije? Osim svih tih hranljivih sastojaka ulazi i osjećanja i ćelije pamte. Ćelije, srce pamti to. I da li vi znate kad mi kažemo, znači to su programi, to su isto programi, kad ljutnja i bes najvećim delom čuvaju unutar jetre, a tuga, znate kad kaže boli me srce, kad ljudi kažu boli me srce, boli me srce, boli me stomak, kažemo, kad se sekiraš nešto, debelo crevo. Dakle, i u ćelije ulazi naše osjećanje, ne samo hrana, to su ti peptidi. Pa to je ozbiljna stvar. To je vrlo ozbiljna stvar. Znači, mi smo sad dobili lepezu, znate, to se nekad uvek govorilo i ranije, ali sad još i više, psihosomatsko bolje, dakle, ima ogromne veze. A te somatska, to je u glavi, a glavu, to su misli, mozgu. To su šabloni, a to ne možeš sam da menjaš. Znate, piše na kutiji, pušenje ubija. I kad sam završio u sredu uveče predavanje u Boru, izlazim iz zgrade i dve osobe, jedna mlada i jedna srednjih godina puše, rekao, da li mogu da vam se pridružim? Kaže, ne, kaže, mi ono što radimo nije dobro. Pa rekao, onda što radite, ako tako kažete? Razumete? Znači, ljudi znaju. Znači, znanje i informacija neće pomoći ljudima, mora korak dalje, ja hoću. Ne možemo tehnički samo, 3 dana, 5 dana, evo, borim se 7 dana, ništa se nije desilo, neću više. Nego moramo stvoriti odluku da uz Božju pomoć da se molimo, da se borimo i da ne odustajemo. Dakle, reč je o programima. Naš um, naš mozak, znate kad mi kažemo bez mozga, u smislu radiš gluposti, naš um ima 6 nivoa korupcije. 6 nivoa korupcije. Prva korupcija je popularna i mi čak smatramo da je pozitivna, a u stvari negativna, a to je tvrdoglavost. Mi se ponosimo kao nacija što smo tvrdoglavi i imamo inat. Kaže, neko nas tuku, a mi možda izdržimo duže. To je tvrdoglavost. To je prva korupcija našeg mozga. Druga je neznanje. Šta ćeš da čitaš, šta da ideš u školu? Šta će ti to? Ovi što ne idu u školu, viš da imaju više para. I to se tako sve pogrešno povezuje. Dakle, neznanje. A jedino empirijski, jedino znanje je eksplicitni način da možemo pobediti protiv svih lažnih informacija. Znanje. A znači neznanje je korupcija. Onda ignorisanje realnosti. Moj tečaj je ignorisao realnost da su svi menjali satnicu, veli on jedini u Srbiji nije menjao, možda je bilo još nekih. I on s time je umro tako, i on se borio. Šta će nam, kaže sad ovo, šta će nam ovo, stalno šta će nam to? Zatim nemoralnost. Danas je crno postalo belo, belo crno, već ne znamo šta je dobro, šta nije. To je pobrkano, vrednosti. Beskorisnost, prazno življenje. A smo se proveli dobro. Čujete takav izraz? Šta ste radili? Pa, kaže, klopa bila dobra, pili smo, tako, pričali. Šta ste radili? Pa oni ne znaju, glavo bilo je dobro. Prazno življenje. Ja vas samo molim, nemojte misliti o njima, nego o sebi kad ja govorim. I mi imamo prazno življenje. Zato što mi imamo tehničku promenu, uveče se pomolimo. Razumete? I onda imamo osjećaj, sve smo rešili.
I udaljeni su od Boga ljudi. Premda će držati sve običaje i tradicije, vraćamo se tradiciji, ali se ne vraćamo Bogu. Jeste čuli ovo što sam rekao? Vraćamo se tradiciji, ali ne vraćamo se Bogu. Rođeni u crkvi, ali ne znači da poznajemo Boga. Mi znamo Boga o Bogu, ali ne znamo Boga iz iskustva u našem životu. I to je ta korupcija našeg uma. I zato naše misli su onda prazne i zato nema promene. I sada poslušajte šta je taj super čovar, što ga volim, apostol Pavle. Kako je bio mudar, kako je poznao ljudsku prirodu, kako je ušao u bit ljudske prirode. Te ćelije sve to istražio kroz svoje studije onoga vremena u prvom veku. I evo šta kaže. Ali sada odbacite sve ovo. Ovo je naredba. Ovo ne je kao, znaš, bilo bi dobro da malo porazgovaramo o nečemu. Ali sada odbacite sve ovo. Srdžbu, gnev, zloću, pogrdan govor, a prostačke reči neka ne izlaze iz vaših usta. A mi to danas kao dobar dan. Mi kako si pa opsujemo. Ali ne mora da opsujemo, pošto se mi molimo Bogu, mi malo drugačije. Mi imamo neku tako malo profinjeniju, duhovniju, lošu reč. Ne lažite jedan na druga. Svucite staru ličnost i njena dela. I obucite novu ličnost koja se obnavlja dobrim poznavanjem Božje volje po obličju onoga koji je to stvorio. Znači, poznavanjem. Kao Božja deca, sveti i voljeni, obucite se u najdublju samilost, ljubaznost, dobrotu, poniznost, blagost i dugotrpljenje. Ponositi jedni druge i spremno opraštajte jedni drugima, ako neko ima pritužbu na nekoga. Kao što je Gospod spremno oprostio vama, tako i činite i vi. A iznad svega, obuci se u ljubav, jer vas ona savršeno povezuje. I neka Hristov mir vlada u vašem srcu i budite zahvalni. Neka vas Hristova reč potpuno ispuni svojom mudrošću. Neka vas Hristova Božja reč potpuno ispuni svojom mudrošću. Aha, misli da bi donosio dobre odluke u životu. I tako hvati kako je apostol Pavle divno napisao. A to treba i da primenimo. To se zove adaptivna promjena u našem životu. To je potpuna, nikad neće biti završena, do Hristovog dolaska ćemo se boriti, ali ćemo biti na putu promene. Promena je život. Bog koristi promenu da bi nas držao na nogama našeg života. Amin.